I sad ja obično na kraju pokušam da dam malo duše svemu. Kao rođeni Piroćana se radujem i ovim parkovima i Nišavi i Keju, ali se isto tako radujem i dobroj pozorišnoj predstavi i pobedi Radničkog i da ne nabrajam šta sve, kao što se radujemo i svemu onome što je dobro što se dogodi u Pirotu, a u poslednje vreme se zaista mnogo toga dobrog dogodilo. I vodovod i komunalac i gradska uprava i brojna priznanja i tako dalje. Ne treba biti skroman, treba biti ponosan. Tako je, treba biti ponosan na sve ovo i na svoj lični rad, da ljudi moraju znati da je njihov rad neko ceni, na to se mora biti ponosan. I ja sam stvarno ponosan ono što smo mi ovde uradili u komunalstvu i što smo uradili u Pirotu. I zna to Srbija, pričuje to neko, zna Srbija, ali stvarno zna Srbija, da je Pirot nešto drugačije u odnosu na ostale opštine, da su ovde firme uspešne, da se ovde puno radi. I vrlo je lepo kada ukucate na internetu, na nekim sajtovima i dobijete spisak svih koji su dobili sertifikat i tu stoji neko iz Pirota, dalje Vodovo, dalje Anipres, dalje Komunalac, ali na tim... Ali je Pirot. Na tim stranicama gde su najuspešniji uvek ima nekog iz Pirota i to je najvažnije. Gospodin Toliću, ja vam čestitam i hvala vam što činite da je život u Pirotu lepši. Hvala Nenadi vama što to pratite.